Šta je bre bilo? A ti mali? Gde si bre mali? Šta si umoran tako? Jeli, džukelo? Dobro, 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 dosta. Dobar dan, dobri ljudi, gde ste, šta radite, kako ste? Tema današnjeg videa je klopa, a highlight mog doručka je ova lavlja griva, brate. To je ludilo od pečurke, bukvalno moj brat Đolo mi je to donao pre neki dan onako u papirnoj kesi. Rekao, brate, kako ću ovo da pokidam. Baš ima ukus mesa nekog najgotivnijeg na svetu, bukvalno. Danas pričamo o klopi, pričamo o tome kako smršati lako, ali da rezultati ostanu, to je u suštini najbitnije po meni. Tu nema reči brzo, zato što sve što je brzo, šalim se, nisam poslovičan. Ali u svakom slučaju, kako da rezultati ostanu, što je najbitnije u celom tom ciklusu, kada želiš da smršaš, kada želiš da promeniš svoj fizički identitet, kako da postaneš neka druga osoba, a ne da to jednostavno ne umeš da održiš i da se to vrati. Tako da to je današnja tema, uživajte u videu i uživajte u današnjem danu. Kako se sada duže od jednu deceniju već bavim pomaganjem ljudima da smršaju, da budu više fit i tako dalje, između ostalog, naravno, nije jedan čovjek jedno zanimanje, imam dosta toga, pre svega ono u svojoj glavi što se tiče iskustava, što se tiče raznih slučajeva, pre svega, ajde, metode kako ljudi gledaju da smršaju, ne jedu ništa, naprave veliku redukciju kalorija, ukupnog unosa i tako dalje, pokušavaju da trče na prazan stomak, pokušavaju da jedu samo povrće ili samo meso i povrće, hronodijete, ove dijete, one dijete, ili jednostavno taj ekstremistički pristup koji ja ono najviše negotim, znači ili jedem bilo šta, ne treniram i radim ne znam ja šta, ili sam skroz disciplinovan i onda ljudi kažu za sebe ja sam takav. I eto, celo to moje iskustvo i mnogo slučajeva koji su uspeli da smršaju pa su se vratili na staru kilažu ili su uspeli pa se nisu vratili, promenili svoj identitet, pre svega u meni su napravili jedan zaključak koji je mnogo stabilan, a to je da neko ko nema dobre navike koje se tiču ishrane, nema dobar metabolizam koji ili sam zaslužio ili nasledio ili ko zna šta se tu desilo, uglavnom kada vidite nekoga gojaznog, nekog ko ima više kilograma, ko teško, ajde da kažem, se rešava toga, jasna stvar je da on mora da promeni identitet. Dakle, ako ti imaš identitet debele osobe koja voli da pokida neku testeninu ono uveče pred spavanje, a pre toga nije jeo ništa ili je za doručak jeo u pekari kad je bio mnogo gladan, kad već nije mogao da izdrži, taj identitet jednostavno mora da se promeni, jer u protivnom bilo koji režim, bilo koji plan ishrane, bilo koji program, ne znam ni ja čega, makar sekirom skidao salo, ništa ne znači zašto će to sve da se vrati, jer ti onda prvog dana kad postigneš rezultate, ako nemaš novi plan ishrane ili bilo šta drugo, bilo koju drugu metodu, ti se vraćaš onom starom, pre svega ponašanju, a onda i kilaži i svemu ostalom, zato što je nemoguće prosto da ti razumeš nešto drugo što ti je neko drugi napisao. Imaš sad kao ti plan ishrane i sad je to sve lepo ispisano, to nema veze s namirnicama, izborima i rutinama koje si ti pravio, ali neko ti je rekao da je to zdravo ili je nekom drugom to funkcionisalo, to je samo privremena metoda i to te samo udaljava od cilja, zašto ne možeš verovatno 100 puta u životu da imaš inspiraciju i motivaciju da to izguraš, nego to uradiš jednom, dva puta i onda kažeš ovo nije za mene. Ono eto što ja prvo vama želim da kažem, promjena identiteta stvarno može da promeni nešto i promjena identiteta je nešto što ide polako, korak po korak i na kraju kada promeniš identitet, ti si promenio identitet, nemaš strah od toga da će se nešto vratiti, tako da to je dobar uvod u ovu priču i to je nešto o čemu baš dosta treba razmisliti. Niko od nas ne želi sebi da prizna da ima identitet neuredne, gojazne osobe ili bilo šta drugo, ali u svakom slučaju mislim da kada neke stvari promeniš koje se tiču tog tvog identiteta, imaš veliku perspektivu da uspeš kada je ova priča u pitanju. Kako je stiglo proleće, brate, i taman sa prolećem u modu je stiglo to da se skinu neki kilogrami, da se lepo izgleda na Adi, pa na plaži, pa ovde, pa onde, a sve to u stvari na Instagram. Tako da ako me već ne pratiš na Instagramu, krenulo je da gori tamo, zaprati me na Instagram, Dario, tu stavi, brate, Instagram. Tako. Idemo dalje. Idemo do knjigovođe. Treba da uvedemo fiskalnu kasu. E-fiskalizacija je u pitanju, neki novi namet od države, ali šta da radimo? Kako se ima tako i nama, jel tako? Čekaj me tu, ljubavi. Nemoj da pališ nigde, važi. Ono što gotim kod ovog auta mnogo jeste što možeš da ostaviš uključen auto, a da izađeš iz njega i da niko ne može da ga odveze. Tako da burpiška može lagano da čuva kola čak i kad je 50°C. Pogotovo kad se parkiram na seljaka, kao što znamo da se to dešava često.
ponekad. Nije namerno. Ne znam da li znate za Čumić i za U-Business centar i za tako ta mesta. Znači, to je gomila željeza i betona napravljena da bude kao poslovno i stambeno. Mada nekako je krenulo da izlazi iz fazona to što se tiče poslovnog. Nema više lokala, vidi ovo, vidi koliko je prazno. Svi hoće u centar grada ili hoće u tržni centar. Malo bez veze, malo ti bude žao. A i danas, u današnje vreme, žao ti tog željeza, brate, potrošenog. Skupo željezo. Ja mislim da sad više vredi željezo nego sve. Šta radi ova njuška? O, tebi je, druže, najjače. Sad malo se vratimo na tu priču o identitetu. Meni je jako bitno da popričamo o tome, zato što ja mislim da oni koji to shvate mogu u svom životu da promene bilo šta. Mi mnogo prebacujemo odgovornost na drugi i smišljamo izgovore. I onda je pogotovo za tu promenu identiteta mnogo lako naći izgovor. Zašto uvijek imaš nešto da radiš, imaš neke obaveze, neko ti je drugi krije. Evo sad ti je krivo ovaj što je donao čokoladu i ti sad moraš da jedeš. Uopšte ne ostavljaš to da ti držiš svoj život u svojim rukama ili da donosiš svoje odluke samo stalno, nego eto, to je tako i zna se da je ovo jače od mene, a u stvari realno nije tako. I sad kad pričamo o tom identitetu, prepoznaćete sigurno kod mnogih identitet koji glasi ja sam takav. Dakle, ja to veoma često čujem i onda mi ljudi pričaju ja sam takav, ili jedem skroz zdravo, treniram i sve i to radim jedan deo godine, ili jedem totalno nezdravo, jedem bilo šta, bla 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 bla. To je na primjer identitet nekoga ko ne može da se izbori sa sobom i ko glumi neku slobodu u tome da ono kao svaki dan ima neke ružne navike, popije 4 piva da bi se uspavao, jede 3 puta dnevno neke slatkiše, jede kad je gladan i to uglavnom u pekari. To su sve neke navike koje su ono, mislim, totalno instinktivne i uopšte ne radiš ono što ti treba i što će da ti doprinese na duži rok. I onda kad gledaš sve druge aspekte života, ako to radiš u poslu, radit ćeš posao koji ne voliš. Ako radiš u ljudskim odnosima, bit ćeš okružen ljudima kojima ne želiš da budeš okružen. Ako to radiš u bilo čemu drugom, to jednostavno neće da valja, zato što ti puštaš da se život sam događa, da se odmotava onako kako se nametnulo, umjesto da uhvatiš stvari u svoje ruke i da ih držiš. I tako i sa ovom pričom identiteta, gde ekstremizam na bilo kojoj strani mora da rezultuje, ne mora, ali često će rezultovati ekstremizmom na drugoj strani. I onda kada pričamo, na primjer, o promjeni identiteta, jer je to poenta danas, ajde, nećemo da ulazimo u životne teme, taj pristup gde ti sada sa nekog totalno nezdravog pristupa ishrani želiš da priđeš na odmah kao jedem samo zdravo, jedem samo meso i povrće, radim sve najzdravije, ti to jednostavno ne razumeš, to nije deo tebe, ne možeš tako da se odnosiš prema stvarima koje želiš da ostane. Sa druge strane, ono što ja pričam svima i ono što je u 50 Unbroken Pro glavna stvar kad se priča o ishrani, i sada ovaj novi digitalni proizvod koji se tiče ishrane, Nutrimize Me, glavna fora je u stvari menjati navike jednu po jednu, krenuti od nekih najjednostavnijih stvari, ono, jesti cele obroke ili samo jesti polako je jedan sjajan prvi korak, zato što varenje kreće ustima, mnogo utiče na metabolizam, mnogo pomaže da se hrana što bolje iskoristi, da se dobro svari, tako da eto, već taj prvi korak će mnogima da znači mnogo, osjetit će benefite i kada samo to promene, krenu da žvaću hranu, to će već biti dobra promjena i neka promjena koja je stabilna. I onda ako svakoj promjeni daš neko vreme, vrlo verovatno da ćeš uspjeti da promjeniš svoj identitet, ali da nećeš morati da ideš na one fancy izraze sad ti odjednom, ko grom iz vedra neba probaš keto ishranu, a nemaš pojma ni šta jedeš, ni kad, ni kako jaš, nemaš jednu dobru naviku, ali kao keto ishrana, hrono ishrana ili tako nešto, mislim da tome uopšte nema prostora. I meni dosta ljudi, na primjer, postavlja pitanja na Instagramu, na YouTubeu, tipa šta je bolje, integralni ili beli pirinač za ručak. Znaš, to je toliko nebitno i to je toliko slična stvar u odnosu na ove neke osnovne navike, da ono, nije uopšte vredno pomena, ali ono što je tu jedna jasna suština jeste da ljudi više ne mogu da odvoje važno od nevažnog, jer danas sve što upališ ti je neka reklama za nešto i sve nešto što ti se nudi, nudi se da napravi instant rezultate, da ti odmah pomogne, da te odmah promeni, a u stvari retke su te stvari koje mogu da naprave instant priču, tako da eto, u nastavku vloga ćemo pričati o tim konkretnim koracima koje ja preporučujem i koje su već radile na
ogromnom broju ljudi da jednostavno jednu po jednu tu stvar, taj korak kada napraviš i postane deo tebe, imaš to zauvek, zaključaš to, postaneš drugi čovjek i onda u jednom trenutku kad si postao drugi čovjek, zar je bitno da li ćeš da skineš to salo za mjesec dana ili godinu dana, kad više nikad to nećeš imati, nije toliko bitno, bitno je samo da ostane, a ako skineš i za mjesec dana pa ostane mjesec dana, to kao da se nije ni desilo, to jednostavno mnogo brzo prođe, a i nije nešto dobro za zdravlje ta priča. Mali, da pazi šta radiš, jesi čuo? Nemoj da mi se gubiš, alo. A, vidi ovo, brate, pa ovdje će biti ozbiljna priča. Da li ste vi ljudi svjesni da će ovo uskoro postojati na Vračaru? I da onda to može da se pridoda ovoj magnificent terasi i ovom delu koji je više zaklonjen, onako više hladovin. Ali, brate, kako sam oazu napravio na Vračaru, a i red je bio. Cijel život živim u ovom sivilu, samo ulice, automobili, ljudi. Brate, milinica. Vidiš šta će to biti. Zovem vas, uskoro. Zovem vas da sratite. Šta se te si rekao me, bre? Ljudi, ovo je moj kum. Moj omiljeni čovjek na svetu. Ili jedan od. Ali što se mi vređamo, to je strašno. Znači, to je jedan jako, jako tvrd odnos zasnovan na dosta vređanja, ali onako, na vreme, na mjestu, kako treba. Opala, dugačak dan, ali evo, došli smo do trenutka kad se bavimo suštinom ovog videa, kad sam konačno našao vremena da sednem i popričam s vama o nekim jako ozbiljnim stvarima. Stići ćemo uskoro do tog dela kada se bavimo konkretnim koracima koja treba preduzeti i ono listom prioriteta, kako se treba baviti stvarima kada je u pitanju ta promjena identiteta i put prema zdravoj ishrani, ali pre toga hteo sam neke važne stvari da obavim, pre svega giveaway iz prethodnog vloga. Dakle, objavio sam to da ću sada često u vlogovima da pravim giveaway-eve i da svoje i bliske brendove, ajde malo ispromovišem, ali više da vama dam nešto, tako da u prethodnom videu bilo je samo da ostavite što gotivniji komentar i dva komentara ću da nagradim notesima Superhuman, notesima majstorskim, tako da sad ćemo prvo time da se pozabavimo, da izaberemo ljude i da napravimo giveaway za sljedeću nedelju, što će biti strava, to je za sljedeći video. U ovom giveaway-u, dakle, što gotivnijih komentara, istekla se Anđelka Babić. Anđelka je napisala: ne pišem komentar da notes dobijem, ali svoje oduševljenje ne mogu da krijem. Repuje devojka. Otkad gledam Vuka, baš saznajem mnogo, motivišem, primenjujem sve Wim Hof metode, živim u trenutku i duboko dišem i mnogo se tresem od ledene vode. Ovo nije bila neka rima, ali ima elemenata rime. I onda, volela bih da ovakvih ljudi više ima, video se radujem ko nekad se ranovima. Izuzetan čovjek i veliki znalac, pritisni to zvonce i podigni palac. Zajednica Superhumana da bude sve veća, garantovani giveaway od Vuka je sreća, veća sreća, bang bang, bravo Anđelka, jesi reper, brate, i zaslužila si taj notes. A drugi ko je dobio notes jeste Marko Milićević, moj brat od tetke, šalim se. Zašto je dobio Marko Milićević, sad ćete čujeti. Kaže: podržavam i slažem se sa svime što si rekao. Ja kad sam shvatio baš ovo o čemu si pričao, meni se život promijenio totalno. Od tog trena moj život je renesansa. Michelangelo i Leonardo zajedno, zbog ovog nisi dobio, ali najvažnije od svega, svojoj ćerki imam da prenesem nešto kako ona da živi svoj život još bolje, još kvalitetnije, da ne upadne u zamku. Svaka čast, video pogledati, i svi oni koji misle da je vreme prošlo, ne, vreme tek dolazi. Dakle, za ćerku i za vreme tek dolazi, Marko je dobio notes. I eto, vas dvoje, hvala svima koji su učestvovali, brdo komentara, brdo gotivnih komentara, carevi ste, čak i vi koji ste napisali samo najgotivniji komentar, i to je neka fora, nije loše, respekt, brate, samo nastavite, meni je to strava. U svakom slučaju, vas dvoje koji ste dobili notes na vuk@prviteam.com, pošaljite svoje podatke i naravno ja ću da vam pošaljem notes poštom, bit će mi veliko zadovoljstvo. Za sljedeću nedjelju, to jest za sljedeći video, to jest za ovaj video na koji treba da ostavite komentar, giveaway-ujemo mjesec dana online saradnje u mojoj novoj platformi Smart Coach. Dakle, ako niste već čuli, Smart Coach je platforma koju sam napravio pre svega za online saradnje, zato što sam tu želeo da pružim maksimalni kvalitet i podršku, a malo je krenulo da me prevazilazi i malo su falile neke stvari u onom prethodnom modelu gdje vam ja napravim program pa se malo čujemo na Viber. U ovoj varijanti mi preko Smart Coacha pre svega testiramo vaše kretanje, dakle da li je to online ili je to uživo da dođete na Dorćol, mi jednostavno identifikujemo koje su to kompenzacije nepravilnosti otežanja u kretanju, na osnovu toga vaših ciljeva, mogućnosti, gdje trenirate, šta znate i tako dalje, mi vam pravimo program
treninga koji je usmeren ka tome i uz to dajemo vam onu 51 Broken Pro edukaciju u vezi ishrane koja vam je jako značajna, jako obimna, dajemo vam podršku u vezi životnih navika kao i edukaciju i sve vreme smo tu za vas na chatu, imamo nedeljni check-in gde pričamo ono kako je išlo, kako ide, šta želimo sledeće da napravimo i tako dalje i naravno mesečno se čujemo kad treba malo da promenimo, unapredimo program, tako da ta celokupna stvar obuhvata ono i trening i ishranu i životne navike i na treningu možeš tačno da vidiš kako se izvodi koji pokret i možeš da nam snimiš pa da ti mi ispravljamo pokret preko naravno online varijante ili ukoliko je to uživo u prvom timu onda imaš dežurnog trenera i imaš uživo testiranje, znači to je ono još jedan plus ako si već u Beogradu i trenutno blizu Dorćola, tako da eto, to je otprilike smart coach i sada onaj ko nam najlepše objasni zašto baš njega treba da izaberemo, Sava i ja, partner koji radi sa mnom ovaj smart coach, ko napravi najbolji komentar, najbolje objašnjenje zašto njega da izaberemo, on dobija mjesec dana online saradnje u vrednosti od 99 evra, tako da eto, jedan vredni giveaway i verujem da je za mnogi ovo velika količina znanja i strukture, tako da bacite se na objašnjenje, a ja ono, pretvorio sam se u oko koje gleda, koje je napravio najgotivniji komentar. I još jedna samo stvar pre nego što dođemo do suštinskog dela videa, da vas pozovem na jedan divan događaj, a to je Run for Falcons, trka sa preprekama u Banja Luci, dakle to organizuju moji burazeri, za njih je stao i grad Banja Luka, iako ste videli skoro, snimili smo onaj spot gde Đole, burazer iz Banja Luke i ja treniramo, a Škabo repuje, pa evo par sekundi. 500 kila, da zna sokolarku koja trpi 300 milja, da jedan zid da kuća baci koplje da ne vidiš, kolike ruke ima da se svojih nogu stidiš. I to je promotivni materijal za tu trku, ono, mnogi su se uključili, mnogi gotivni, između ostalog, tu je ekipa Beogradski sindikat. Znači, dolazimo, brate, u konvoju, ono, dolazimo sa 100 autobusa, bit će sjajna ekipa, bit će strava, bit će koncert Beogradskog sindikata posle trke, dođite, ono, da istrčite, da se zezamo, da se družimo i, naravno, posle da repujemo u sindikat, bit će najjače, čak i neke nove pesme sindikata, ići ćemo u kanjon, blejaćemo u Banja Luci, a sama Banja Luka, po meni, jedan od najlepših gradova na svetu, toliko prirode, toliko zelenila, kastel ili tvrđava Banja Lučka gde se organizuje trka, pored tvrđave je Vrbas, dakle to je neverovatna priroda i neverovatne prepreke će biti tu i onda sam koncert, ludilo. Pogledajte malo kako izgleda Banja Luka. Znate, videli ste tvrđavu, videli ste to zelenilo, meni je ono uvek fascinantno kada odem tamo koliko je dobra i netaknuta priroda, koliko je Vrbas čist. I da znate da je, na primjer, posle ovog našeg bratskog rata ekipa iz Republike Srpske, pre svega iz Banja Luke, se skupila i ručno su očistili taj Vrbas do tog nivoa, da sam ja više puta pio vodu iz reke, koliko je to čisto. Eto, da znate da je takva situacija i eto, pozivam vas na trku, pozivam vas da zapratite Run for Falcons i naravno koncert sindikata da kidamo, bit će najjače, jedva čekam, svaki moj dolazak u Banja Luku je bio divan, ovaj će sigurno biti još lepši, pogotovo što sam uključen u celu ovu priču, samo sa strane da je podržim, naravno. I sad smo stigli do suštinskog dela ovog videa, a to je lista prioriteta, lista stavki koje treba da ispuniš da bi pre svega promenio identitet i da bi onda rezultati polako dolazili, mislim polako, nekome brže, nekome sporije, rekli smo da to zavisi od čoveka do čoveka, ali ono što je najbitnije je da tom promenom identiteta i to postepenom, gde ti jednostavno svaki korak znaš šta ti je doneo i razumeš ga, ti tom promenom identiteta nikad nećeš vratiti stari identitet i bit ćeš čovjek sa dobrim navikama, čovjek koji jede dobro, čovjek koji jede zdravo, koji ima dobre navike i koji nije gojazan, koji je jednostavno smršao kvalitetno kako treba. I odmah da vam kažem da neke od ovih stavki možda i nećete morati da upražnjavate, to ćete čuti sad u nastavku objašnjenja, nego jednostavno ideš jedna, druga, treća, izvališ da ti možda ni ne treba više, malo istražiš sledeće stavke, ali znaš da imaš neku zdravu priču oko sebe. Stavka broj 1 je jedi polako i samo jedi dok jedeš. Veoma važna stvar, pre svega varenje kreće ustima. Pljuvačka ima dosta enzima za varenje i mnogo pomaže želucu ukoliko dobro isitniš hranu i ukoliko hrana provede dovoljno vremena u ustima. Tako da onda kad stigne u želudac, želudačna kiselina ne mora mnogo da topi hranu. To je ono prva stvar broj 1 i u sklopu ovoga bitno je samo jesti. Kad ono jedeš i pričaš i gledaš nešto
nešto, često gutaš hranu, često ne osjećaš kad si sit, često mnogi druge stvari propustiš, a ovako ono, uključiš parasimpatikus, to je naš deo nervnog sistema koji u zagradi uvijek ima rest and digest, znači ono, stvarno služi za varenje, tako da treba da smiriš disanje, da si lagan, da se ne uzbuđuješ i kad jedeš, samo jedi. Druga stvar, podjednako važna, uobroči se. Dakle, jedi samo celovite obroke i jedi u isto vreme u toku dana, zato što naš cirkadijalni ritam, ritam dana i noći koji uključuje i mnogo toga drugog unutar našeg organizma, baš funkcioniše na tom principu da mu odgovara, da mu isto vreme radiš neke stvari i ta konstanta što se tiče hrane mnogo može da pomogne. Uz to, kad kažem uobroči se, mislim jedi samo celovite obroke. Dakle, nemoj da jedeš ono užine samo šećera, jer će to mnogo da ti digne insulin pa da ti poremeti rad ostalih hormona na par sati, nego daj svom organizmu idealnu poruku proteina, masti, ugljenih hidrata, povrća, svega i neka to onako bude jedan izbalansiran obrok, jer kad daš takvu poruku organizmu, on zna izbalansirano da reaguje. S druge strane, ako se najedeš samo masti, ne valja. Ako jedeš samo proteine, ne valja. Ako jedeš samo povrće, to je možda najbolja kombinacija, ali ajde da tom povrću i dodamo neke proteine, neke masti, neke ugljene hidrate i da je to 2, 3, 4 obroka dnevno, kako kome odgovara, u isto vrijeme i da budu celoviti. Vrlo važna stvar i ovo je možda i najvažniji korak. E, ovaj sljedeći korak također je jako važan i mnogima ovo već bude dovoljno što se tiče promjena u ishrani, pre svega da postignu rezultate, drugo da se osjećaju dobro, da imaju višak energije i sve ostalo, a to je dodaj povrće. Ja to u osnovi kažem, dodaj ovoliko povrća, 2 pesnice povrća dodaj u svaki obrok koji jedeš u toku dana, ali još jedna varijanta je da recimo to uradiš u jednom obroku, pa da to radiš u 2 obroka, pa u 3. U svakom slučaju, to dodavanje povrća će zauzeti nešto prostora u stomaku, pa nećeš moći mnogo da se tovariš glupostima, daće ti dosta vitamina i minerala, daće ti dosta vlakana koja su neophodna za mnogo toga u našem telu, tako da to dodavanje povrća će zapravo da nas prebaci na onu stranu zdrave ishrane i ono kad ja pričam da hranu treba zasnivati na biljkama, ja stvarno to mislim, treba jesti mnogo zelenog i onda mnogo šarenog bilja, to je nešto što nam garantuje da imamo dobar digestivni trakt, da imamo dosta vitamina u sebi i još mnogo toga drugog. I eto, ako ste onda sa ovom stavkom stigli do nekle, sigurno da će sljedeća stavka da znači da ste tu negde. Ono, većina, kažem, će sa ovim povrćem da pređe igricu, ali onaj koji nije prešao, sljedeća stavka je optimizuj unos proteina, dodaj proteine i to bi trebalo, kao što smo pričali u prethodnim videima, da bude 1,2 do 2,2 grama po kilogramu tjelesne kilaže vaše. Kada dodate te proteine i imate ovo povrće, to je već ono zdrava ishrana, bukvalno, imate manje više sve što vam treba i imate jako malo mjesta da jedete gluposti, organizovani ste već u toj ishrani, a samo ste išli 4 stavke po, na primjer, 2 ili 3 nedelje i to je to. Nismo pričali o keto ishrani, hrono ishrani, da li je bolji integralni ili beli pirinač, samo smo jednostavno na postojeću ishranu dodali 2 navike i onda dodali malo povrća i malo proteina i onda je za neke stvari ostalo malo manje mjesta i to je to. I onda bi sljedeća stavka za one koji žele da odu dalje ili da challengeuju sebe, da se unaprede, bila da polako izbacujemo prerađevine. Šta su prerađevine? To je ono što je u kutiji, što ima rok trajanja i što nije u onom obliku u kome ga priroda daje. Mi želimo da jedemo hranu što bližu prirodnom obliku, pod time podrazumevamo ono cele odreske mesa, povrće, voće, koštunjavo i tako dalje, i to su stvari koje nam definitivno najviše toga dobrog donose i najbolji osjećaj u telu i sve nam je dobro od toga, a i telesna kompozicija je strava. Kada pričamo o toj eliminaciji pre svega prerađenih šećera, a onda i transmasti i svega ostalog, mislim da neko to može da uradi odjednom i da napravi sebi challenge. Sljedećih mjesec dana ne jedem nikakvu glupost, ali kad već ima ovih prethodnih par stavki u sebi kao svoj identitet, onda kaže, evo sad mjesec dana ne jedem gluposti uopšte, ili na primjer subota ručak mi je cheat meal, pa ću onda da se najedem nekog hleba, onda ću se najedem nekih slatkiša, ali inače ću da jedem ono dosledno onome što mi treba i onome što mi prija. U svakom slučaju mislim da treba imati periode u životu kada ne jedete pre svega te proste šećere i uopšte gluposti, zato što ćete osjetiti koliko vam mozak bolje radi, koliko ste bolji i još mnogo toga drugog. I onda ja sam u jednom trenutku tako promijenio ishranu
ishranu na baš zdravo, zato što sam osetio jednostavno, znaš, kad jedem ono što mi prija, ono što mi treba i kad su moje performansi bolje. Tako da eto, ta peta stavka, polako izbacuješ prerađevine, polako izbacuješ proste šećere i ovo je već nešto što je za 99% populacije sve što im treba od zdrave ishrane. Eventualno šta bi tu moglo da se ubaci u nekom trenutku je merenje samih količina hrane. To možemo da radimo, pogledajte malo moje video o ishrani, to možemo da radimo onom metodom dlan, pesnica, palac, šaka, možemo da radimo metodom brojanja kalorija, makronutrijenata i tako dalje, ali tome nije mesto u ovom videu. Ovo je jednostavno znanje koje će da pokrije većinu populacije sa tim nekim prelaskom na zdravu ishranu i promenom identiteta i ovo stvarno većini može da pomogne, a kad pogledate da su to tako jednostavne smernice i tako nešto ostvarljivo za svakoga, jasno vam je da mi u stvari živimo dosta instinktivno, a vrlo malo svesno, a da kad pravimo svesne izbore i kad znamo pre svega šta nećemo, onda i šta hoćemo, možemo lako da dođemo do nekih rezultata u životu. I naravno, uvek postoji trenutak kada možeš da se opustiš. Dakle, kada ti imaš kontinuitet i određeni procenat u ovim zdravim navikama i uopšte kada praviš svesne izbore, uopšte se ne postavlja pitanje da li ćeš da pojedeš tortu, da li ćeš da popiješ pivo sa društvom, da li ćeš kad je neka dobra prilika da rokneš ceo vruć hleb, ono, na eks da pojedeš hleb. To uopšte nije pitanje za diskusiju. Dakle, postoje razne stvari i izleti kada ti hoćeš da se nagradiš, da daš sebi oduška i tako dalje, kad je neka situacija, neki trenutak. Ali sa druge strane, ako izbaciš sve te nezdrave, loše navike, kao svaki dan pijem 4 piva da bih se uspavao, ili svaki dan pojedem po jedan ceo hleb, ili svaki obrok moram da pojedem po 100 grama čokolade da bih se zasladio, to su samo neke loše navike i neki loš deo tvog identiteta kome u stvari robuješ i zbog toga imaš mnogo negativnih stvari u svom životu. To je jedno i to je ono, loša navika, to stvarno mislim da treba izbaciti i ne mislim da je sloboda to što robuješ tom. S druge strane, sloboda je da se nagradiš jednom nedeljno, jednom u neko vreme, jednom kad je prilika, nagradiš se i kažeš pa da, ovo je super, ovo je nagrada, ovo je divno, ukusno, ali sad mi je cigla u stomaku, brate. Tako da, eto, nadam se da sam vam pomogao sa ovim smernicama i ovo je sve nešto što mi koristimo u okviru Smart Coacha, što koristimo u okviru Superhuman 50 Unbroken Pro Challenge-a i što ćemo koristiti u Nutrimize Me, novom digitalnom proizvodu koji se tiče ishrane, tako da bit će to strava, lepo nas leto čeka. Ostavite nam što gotivnije objašnjenje dole u komentaru zašto baš vama da damo mjesec dana Smart Coach online saradnje, verujem da se nećete pokajati, onaj ko dobije to stvarno jasno. Ja stojim iza toga da je to najkvalitetniji model za saradnju, jer pruža toliko podrške, toliko našeg prisustva, da je to kao da smo uživo, čak eto ispravljamo i vaš pokret, ono u čemu smo najbolji, ljudsko kretanje. Hvala vam ljudi što ste bili uz mene u ovom videu, nadam se da vam je bilo zanimljivo, nadam se da vam je bilo gotivno. Ja vas sada pozdravljam, idem dole u prvi tim vračar da bacim trening, onda će neka klopa i lepo bre što se produžili ovi dani. Milina, je da. Pretplatite se na kanal, zapratite me na Instagramu, mogu vam reći da niste u prvih 50.000 koji su to uradili, ako već niste, tako da nema opravdanja. Ajde, vidimo se ljudi, ćao!